Eto, nasmeja smo se, kaže baba 8. mart je 14. Baba je postala legenda, videla je preko 2 miliona ljudi na internetu već. Pošto je Zvonko to već pustio pre moje emisije, neće više smeti. Pričali smo o žurkama, pričali smo o tome da je bilo lepše preživjeti. Da li bi ovakav časopis mogao da prođe, recimo, pre 20-30 godina? Taj časopis bi prošao pre 20-30 i imao mnogo veću čitanost. Meni je žao kad žena mora da se odluči da ovog meseca ne kupi našu novinu zato što će da kupi hleb ili zato što će da kupi nešto neophodno deci. To je moment koji boli i ja sam u Burdi pekla zanat i tamo se žene koje kupuju svakog meseca zovu štamlezerinen. To su žene, dakle, koje ne mogu bez toga, vi ste im se uvukli pod kožu. Kad izgubimo takvu čitateljku, meni dođe da plačem. Dakle, niko ne zna koliko volim i poštujem čitateljku. Možda Sandro zna koliko voli i poštuje gledaoce. I to je ono što je pobednička formula. Ja moram da kažem da sam vas zato izvao, jer Prsluk emisiju nudili su mi svi. Znači sve, ali ja sam jednostavno ostao avangardan i imam svoju publiku koja to slepo prati. Kao što i vi imate. To je ono što sam ja provalio. Pa dobro, evo sad smo otkrili avangardan, dobro to. I to avangardan u pakovanju sasvim normalno, dakle nemamo iščašene brkove, nemamo šešire. Nikad ne pričam u emisiji o onome ko nije tu. Bravo. To je pravilo Prsluka, a zezamo se, doći ćete jednom i u Prsluk, vidjet ćete da će vam biti lepo. Zezamo se, šalimo se, ali je sve u granicama normale i ne vređamo nikoga, što je najbitnije. Upravo tako. Treba ostati samo svoj. Moram da vas pohvalim još jednom, da ljudi znaju da nisam tek tako zvao. Bavite se dosta medicinom. Edukujete ljude. Da. To je ono što mene impresionira. Ljude treba edukovati što više, da ne kažu doktore nemoj da mi daješ besedi, nisam ja lud. Tačno. Kako ste se odlučili na taj korak? Pa to je kvaka bez koje nema danas novine, mada to ja smatram da su ljudi pobrkali. Lončić, on pročitao u novinama, kad čitaš tebi se čini da svaku bolest imaš. Dakle, ako sve simptome ti si negde ubo. I ja gledam da pišemo o temama koje pogađaju širu populaciju, dakle da ne pišemo o najozbiljnijim i nekim specifičnim bolestima, a naročito mi je bitno da stane čovek sa svojim imenom i sa svojim titulom iza te priče, zato što smatram da je to, dakle, vi pročitate Dr. Sandro, pa se odlučite da li ćete da verujete ili da ne verujete, ili među vama, lekarima, a mi i alternativce stavljamo na neku ravan istu, zato što smo videli da naše čitateljke nekad izađu bespomoćne iz tih velikih kliničkih centara, pa se onda oduševljene javljaju nama jer su čule da, kako se zove, hipnotičarka leči od, ne znam, straha ovog i onog. Ja ostavljam da svako kaže svoje mišljenje od vas koji se nazivate isceliteljima ili lekarima ili doktorima. Psihoanalitičarima, tako dalje, da stane sa svojom slikom, da ispriča nešto što dakle, nigde nije pretencijozno, nigde nije rekao ja ću te izlečiti sigurno, ja ću te spasiti sigurno. Ostavio je, dakle, da je njegova dobra volja da nekom učini, a duboko verujem da se samo leči kad se napravi konekcija. Dakle, ako neko voli doktor Sandra, nek ide kod njega pa će mu i taj urasli nokat da se ispravi ili neće se zagnojiti ništa što on pipne, takne. Idite tamo, srce, to je nešto što je, to mi se nije dopadalo u prethodnom vremenu. Sve je bilo nauka, sve je bilo dokazivo, merljivo. 21. vek jeste politički nesrećan i ovako globalno nesrećan, ali je dobar što je pustio da takozvana ezoterija, a zapravo ovo nedodirljivo i neopipljivo, bar uđe u govor. Pa ja kažem, osjećam, javlja mi se, imam dobar feeling, sviđa mi se da dođem kod Sandra, ne znam zašto. Žao mi je što je ovo kraj emisije. I žao mi je što ne možemo da pričamo, ali zvaću ja vas opet kad prođe vreme. Imate li nešto dodatno oduzeti? Kako ste se proveli? Fenomenalno. Žao mi je što nam Luka nije donao neko vino, ali bit ću sled. Ja sam uvek za čašu dobrog vina. Tačno. Dnevno. Jedna. Dovoljno. Hvala puno na gostovanju. Želim vam sve najbolje. Čitam onu... Ja želim da pozdravim sve žene koje večeras gledaju. Muškarce sam na početku, žene na kraju. Čitajte Pametna štiva, a vi odlučite koje su.
Ja, dragi moji gledalci, zahvaljujem se svima vama što ste ostali sa nama. Gledajte nas već u sredu u repriznom terminu u 18:30 časova. Na YouTube-u ćete vidjeti na YouTube kanalu Prva noć sa dr. Sandrom i Zederom i naravno KCN-u. Zahvaljujem se Nameštaju Đorđeviću u kome smo uživali kao i svaki put. Zahvaljujem se Zeder hotelu koji nam omogućuje da svi naši gosti iz inostranstva prespavaju tu i koji nam daje nagrade za naše prijatelje. Zahvaljujem se Zdravku što je imao njuh da napravi jednu ovakvu emisiju zajedno sa mnom i sa televizijom Kopernikus. Zahvaljujem se autosigurnosnom sistemu Zeder. Naravno, KCN Records je sa nama uvek mesto gde se izdaju najbolji albumi. I šta da vam kažem, we'll be back do sledeće nedelje u isto vreme i na istom mestu. Gledajte emisiju Prva noć sa doktorom Sandrom, Zederom i KCN-om. Ćao!